dragi moji, radnice svetlosti. Nadam se da će proći ova srpska nova godina više da završimo s ovim, pošto izludeću, znači. Evo, ovu ja muziku slušam već poslednjih 2,5 sata. Znači, zatvorila sam ju prozore i sve sam pokušala i slušam YouTube, ali ono, dum, brate, znači. Ovo kao scena iz Crnog gruje, znači.